Da li biste pojeli zelenu salatu zalivanu kanalizacijom? Ne bih ni ja. Zato smo upravo danas ovdje. Tatjana Cicka iz Kovačice nas je pozvala ovdje. Nalazimo se trenutno na izlazu iz Kovačice, na takozvanom letnjem putu Kovačica-Debeljača, gdje smo došli po njenom pozivu jer je u martu ove godine primetila da se u ovaj kanal ovdje pored njenog plastenika izliva ogromna količina otpadnih i fekalnih voda iz kanalizacije. Ona je taj problem prijavila radnicima koji su ovdje radili održavanje, međutim rečeno je da je pumpa u kvaru i da ne znaju ništa dalje o tome. Ona je njih obavestila da je to problem, međutim nije dobila nikakav adekvatan odgovor. Možete nam se predstaviti i da kažete što ste nas zvali? Zovem se Cicka Tatjana. Nalazimo se blizu mog imanja gdje imam voće i povrće, gajenje voća i povrća, koje se trudim da to bude zdravo, zato što prodajem lokalno našem tržištu. Šta je konkretno problem ovdje na ovom mjestu? Gdje se mi sada nalazimo? Nalazimo se blizu pumpi koji prebacuju kanalizaciju iz opštine, iz Kovačice u prečistač vode. Dobro. Od februara meseca ove pumpe ne rade i komplet cela kanalizacija ide u ovaj kanal. A zašto je to problematično za ljude koji ovdje gaje povrće i žitarice? Zato što su to fekalije. Pored fekalija tu su i deterženti razni, sve ono što ide u kanalizaciju. I sve to kapilarnim žilama kreće se prema njivama. Normalno. Širi se, ide u podzemne vode i podzemnim vodama i čak prebacuju vodu iz ovog kanala u onaj drugi kanal gdje bi trebalo da ide prečišćena voda i posle sa tim ljudi zalivaju. Vi ste to primetili i rekli ste još u februaru? Martu. Kad sam krenula da dolazim ovde. I šta se desilo? Da li ste se nekome obratili u vezi s tim? Pitala sam ove radnike šta je problem, oni su rekli da su ove pumpe ne rade. I od tada to stoji. I to je to i taj problem od tada postoji ja ovdje? Ja primećujem da uopšte nešto nije se poboljšalo, još uvek smrdi i... Dobro, vi imate plastenik ovdje i imate svoj bunar. Da, imam ja svoj. I niste pogođeni konkretno, ali ste zabrinuti za životnu sredinu, koliko sam shvatila. Da, normalno. Da, i brine vas i javni interes i kolektivno dobro, pošto to utiče na zdravlje svih nas, je li tako? Normalno. Zato što se sa tom vodom na putu za Debeljaču, oni koji imaju šargarepu i šta tamo gaje, zaliva se sa tom vodom. Ovo je letnji put, izlaz iz Kovačice prema Debeljači, takozvani letnji put. Ovdje se nalazi kanal gdje je Tatjana još u februaru mjesecu, odnosno martu ove godine, primetila problem da se kanalizacija izliva u ovaj kanal ovdje. To ne bi toliki problem bio da se iz tog kanala ne zalivaju plastenici i povrće koje se ovdje gaji, žitarice u okolini ovog, neposrednoj blizini ovog kanala. I pitamo se šta to jedemo i kako povrće gajimo kada znamo koliko je danas bitna zdrava ishrana i zdravlje ljudi koliko je ugroženo, a mi sada shvatamo da zalivamo hranu vodom koja je puna fekalija, koju je neko svesno ili nesvesno pustio. Zato je pitanje za institucije naše, ko je ovo dozvolio, da li su znali za ovaj problem, očigledno da jesu, pošto Tatjana se obratila radnicima te nadležne institucije, ko treba da brine o zdravlju građana i o javnom interesu, o zdravlju ljudi, životinja, hrane koju jedemo. Šta su vam rekli, Tatjana? Pa ništa, oni su rekli trenutno da ne radi jedna pumpa i druga pumpa se pokvarila, verovatno ima tu dve pumpe i to je na tome ostalo. Znači oni su bili svesni tog problema i svesno su ga ignorisali. Pa da li su oni? Ostavili su problem nerešen. Mi sada apelujemo i na te institucije i na našu opštinsku vlast da hitno se pozabavimo ovim problemom. Apelujemo takođe i na sva ekološka udruženja i udruženja građana
u našoj opštini da izvršimo zajedno pritisak na one koji treba ovaj problem da reše i koji uopšte nisu smeli ni da ga dozvole da dođe do njega, da ga hitno reši. Mi smo ovde zato što posle više od nekog vremena ovaj problem i dalje postoji. Dakle, niko nije uradio ništa da se on reši. Tatjana ima svoj bunar, baš iz razloga da ne bi došla u situaciju da mora da zaliva svoje povrće koje prodaje na pijaci vodom iz kanalizacije, ali zato neki drugi naši meštani možda nisu ni obavešteni o ovom problemu, a mnogo njih ima u nastavku iza nas prema Debeljači koji gaje svoje povrće i čije se povrće i ratarski usevi zalivaju ovim fekalnim vodama. Ne znam da li su o tome obavešteni ili ne. Ja apelujem na nadležne institucije da se ova tvrdnja odmah proveri, da se voda uzorkuje, da dobijemo hitno javan uvid u rezultate tih uzoraka i tražim od nadležnih institucija da hitno se pobrinu za javno zdravlje kako građana, tako biljnog i životinjskog sveta, kako je Tatjana rekla. Ovde je bilo i nekih retkih vrsta ptica koje više ovde ne možemo da vidimo. Ovaj kanal je prepun prljavštine, smrada, da, užasno neprijatnog mirisa i nekih higijenskih sredstava i deterđenata koje nikako ne bi smeli ovde da se nađu. Dakle, apelujemo takođe i na udruženja ekološka u našoj opštini koja su aktivna, kao i na udruženja građana i na sve ljude koji su svesni ovog ekološkog problema. Ovo nije samo ekološki incident, ovo je ugrožavanje i javnog zdravlja. Tako da je veoma bitno da se ovaj problem hitno reši i da zajedno izvršimo pritisak da ovaj kanal više ne bude ovako zatrovan. Samo da kažem, prošle godine ovde je bila i fauna, razne vrste ptica su bile tu, patke su neke crne bile, svašta je tu bilo. Ove godine nema ništa. Da li je bilo ribe? Pa to ne znam, pošto ne pecam, ali oni pecaju sa one strane tamo u koju oni takođe prebacuju ovu vodu sa ovog kanala, prebacuju tamo. I ja ne zalivam sa ovom vodom, izbušila sam bunar i ne koristim ovu vodu za zalivanje, ali ljudi na putu prema Debeljači koji imaju šargarepu, paprike, gospodin Gerašević, ako nema bunar, on zaliva iz ovog kanala. I to je veliki problem. Jer svi ti fosfati nisu zdravi, oni su kancerogeni. I upravo ste zato vi i obezbedili sebi taj bunar, jer nemate u suštini poverenje u to da će neko da brine o zdravlju vašem i svih nas koje hranite. Je, tačno. I prodajete svoje povrće na pijaci. Ovde lokalno, znači samo lokalno prodajem. Ali i mnogi drugi koji prodaju i lokalno, i u Vojvodini, i u Srbiji, na pijacama, a odavde se zaliva hrana. Ja bih voljela da se to hitno reši. Hvala Tatjana. Mnogo vam hvala što ste nas pozvali i što ste bili spremni da ispričate ovo za sve nas. Hvala vam.